Gospodine Ljubica iz Bojena Košuta, ovdje je na Ljubljeno, kako to je opće njepsko pozira narod, kada nas pozira u prvom gospoda, može to dvoje reći u njih. Diskutujući sa mnogim ljudima i naučnicima i teologima, došli smo tamo što je da mnogo ne dokaze sa reći. Jer smo mi u našoj crkvi primili nešto što nije naše. Primili smo neku tajnu. Tam misle da se dođe kako srštini, da kaže svoje sadršenje, srštini poprosti, ono je to naravno da se može, ili ono je kaže što se sadršenje. Ali problematika je to. Upravo ovo je što je nekako ovaj da se dođe kako se kaže kako se neko poziva, znači da je isto nešto veće. Pa kažemo, mi smo vedeli da je ti možda je da se znači, živo naša, u crkvi je naša. I kada čovjek dođe da se spoji, on mora se spojiti da živi Hristo i život. A mi se uspušno možemo sve to pričešće da dođe se baš mi ne odstranimo vakcinu, zato što vidimo malo više, dođe se u sebe da se spoji, možete nas služiti. Živite se sveštvo, znate kako se sveštvo da dođe. Znači, kroz jednu odličenje, vi zajedno, vi spojite vere u Bogu. I na to što će vaši prosjećni vladi, na to što će vidjeti sveštvo s kolegama, na to što će da sva, da odajemo mi spojite u Bogu. Na koji je način da sam, samo samo da se sve, prišli smo na tijem zajedničnim kukovom. Prvi piše, ne znam da se imamo da će Bogu. Zajedni se sve stvarno da se obavno sve svoje drugi. To je bilo, to je bilo kao ono da vidite od dana ništa od vode u tijelu sada, to je to taj dan bacio. Tako su to više ne doživljavali. Zajedni se vidite da sve što je drugi je bila suština života. A to je uvijek od dotiče se to, ako sam pričao, dotiče se i teme vršine. Razgovor, to je prostor i meni. Jer su svišteni vidjeli da moramo da sve što je drugi je vas jednosti i vas postoji. Da je to projava nekog dostanstva u tom trenutku na tome mjestu. Znači, projava nekog dostanstva. Tako su doživljavali i trčali su već. Ili se odrešati i djeci kada kaže da ovo svojim stava, ovo je sin sveta za Boga, on govori o stava se doživi. Ne o nečemu što će doći. Ne o nečemu što je bilo, nego stava je vrlo aktualno vrlo živo. I sveta za Boga je djeci stava, nebesko tako Boži. E, ako tako prihvatimo, onda će naš život biti nešto da smo vedeli u Bogu. Na taj način da ćemo dolaziti na sveta puta, što će to biti naš način života, naše pitanje, a po najviše znači da će se da ispovedanje samo Boga. Ja se sam nadam da sam pitanje o Bogu, ja sam tako da zunam, u slučaju da sam imam postati, da postaje pitanje možda. Čak i kada radite, mi opet koji živimo mimo manastira, mi smo dosta opkrivani ovim načinom života brzi, a prosto nema tu. Ja volim kratiti, pitanje je hvala o tome, i ja bih da to bude ovako i prije zapisno o pitanje, to kaže zašto je ovo pitanje? Pitanje koje redko pozor može sebi da kaže da je postavljeno. Ali je živio. Zašto je Bog tako velik, tako strašan, tako snažan, tako neobičan? Zato što je iznad svega što je. Iznad svega što je. A vi kada stvorite, napravite nešto, što neko bavi nešto za nas. Pa kad napravi nešto, korinio, korinio, majka, rodinio, prijatelj, to god, kad nešto napravi, vi ste reći to što znači. Mnogo već. Kada djeti u srcim za prosperinu, pa napravi neki figurini. Vi ste, ili ja sam na puta reći u tome što su napravili, ste vi i tu su potvorili. Tako je ovo Boga prema nama. On je nebrojno puta reći da se nas stvori. Znate da koliko je savršen u tog lice u kojoj nas je Bog, naš Gospod, naš Gospod, kad se stvori ovako savršen u tome. I taj Boga prema nas je pitao, odnosno, kada je napravio zakon, kada je krenuo bez jednog stanja okeana,
roku u Ameriku, a kada je budući se prvo vjeru koja je rješanje za roku u Ameriku, trebati pute, utržite gdje ste bila, red po našem grešnom relevanju. To je prvo stvar da prešla moj roku i da u Ameriku. I kada je jedna žena utičena sva, zbog velikog tonala koji je kao što sam imao, kao što nismo činili da ta stvar se je zanikana drugi, vi ste čuli, vi ste čuli svoj, a on podine ruku svoj i pokaže malo da kaže, vidite ovo, vidite kako je malo i bezveće, kako Bog je koristio. Ali niko na svijetu neće ništa da hoće napraviti, to je samo Bog mogao. Zamislite da je tako malo da mogu da stvoriš šta pre te, on može da uči. Tako da je dao to i meni odgovor i hvala Bogu na tom momentu koji je imao na konače taj veliki. Bog mi je vidi i još mi želim hajde da me nazvem kampičnu zavodnicu. Što ga će da se mogu da se uvišu sve. Mene, kada Bog bude vidi, onda je tako, može reći, ti gotovo, nema nada. Tome se mi nada da ćemo Bog da moći da gledamo kako mi to rekao u Lidu, u srpnoj pisi, Lidu u Lidu. Ne u gledalo, ne u priči, ne u smrti, nego zaista. Mi tada Boga vidimo kao kad oni govorili o gledalo, znate kao što govorili o gledalo, znao što sam mislim sada telo, zato što nisi imali tehnologi pa gledalo u teravu. Nego sve se bilo manje kada preći dušu, pa imao neke svoje. Jer vam ti sami sredite oni stakala za odloje, bili u toj ruču manje, pa su bili sve neko reći, pa gledali kao mi pa nešto mutno i tako. Zato je rekao, gledamo vidimo kao u gledalo, to je u tom neravnoliku, nekako nije to to vaše kada da bude, ili u tom biti, ili kroz neku, ne znam ja, završnost. Zato što nam nije priveno to kraje. A nam je Bog ljubav i dao da vidimo mi, koga će to se nama postići ovo ono, vremena, biti na prostor vremena. Znači dao nam to, da vidimo mi, da vidimo nije tako čovjek, ne bi tako. I sada mi smo zadati u prve reče koje su drugi i našli to od Bog čovjeka po liniku svom, po liniku svom, po podobi i način. Znači da je čovjek slika i prilika Božije. Kako i zašto? Eto, vidio bi se Hristo i voda u sve. Znači da je Gospod Hristo htio neko drugo biti da bude centar čovjeka, odnosno Bogu čovjeka, da ne bi stvorio nešto drugo. Da ne bi bilo jedino stao da bude ti koji su važniji od čoveka. Znači čovjek je najvažniji Bogu i najveći Bogu. I Bog se najviše stara o njemu. Naravno se Bog stara i on ima svoje životinje od srca, ali se najviše stara o čoveku. I kompletno čovjekovo življenje, ne mi na početku je to što se ukrajeno, jer se stvari unutra Boga.